Kako komentarišete što je u novoj vladi najavljeno da će biti polovina žena? Šta mislite o tome? Ako su sposobne, nek budu. Samo da ne bude forma. Odlično. Da i mi nekad imamo glas. Sasvim je normalno da pametne žene budu prisutne svoje. Da li će biti polovina, da li će biti više, uopšte nisam razmišljao o tom. Divno. Na kraju krajeva da žena dođe do nekog izražaja, a ne stalno potiskivana. Ja mislim da ćemo imati više uspeha nego oni. Veoma lepo. Pa ove drži žene trebalo bi da budu u vlasti kod nas. Ja mislim da je to dobra stvar. Da i žene konačno dobiju svoj glas i svoje pravo da ostvare. Odlično, ali zavisi njihove sposobnosti. Nije bitno da li je žena ili muškarac, nego koliko je sposoban da obavlja određeni posao u određenom resoru. Sa druge strane, imamo žene gde su medicinske sestre, velika većina, učiteljice, velika većina. Ne možemo mi sa druge strane da je ograničimo i da kažem, slušajte, moraju muškarci polovina da budu medicinske sestre i učiteljice. Njima odgovara. One su lepše. Na modnu pistu većinom su žene. Može li sutra da dođe neko da kaže, mora sad i muški da budu jer su oni time obespravljeni?